najvažnije zapravo u cijeloj priči da čujemo ove ljude. I zato treba da postoji politika da sluša ove ljude. A ne da ove ljude uvlače u politiku. Nije suština u tome. U suštini je, suština je najvažnija ta da poljoprivrednici mogu da žive od toga od čega rade. Da im bude plaćeno to žito, ta stoka što uzgajaju i sve ono drugo. Sad da čujemo njega šta on ima da nam kaže i šta je to što ne valja u poljoprivredi i šta je to što ima svi suočati. Prvo da pozdravim sve moje poljoprivrednike kolege. Evo ja sam ovdje napravio jednu malu računicu, cena pšenice za 2022. godinu. Evo kao što sam lepo ovdje napisao, znači evo ovdje kalkulacija troškova. Ako krenemo, znači od semena, 150 kg semena, to je sad oko 10.000 dinara, nisam ja sve u dinar računao, tako da nisam sve cene pratio. Dalje, idemo veštačko đubrivo, 3 puta 16, to isto dođe otprilike oko 10.000, ja sam to zaokružio ukupno. Znači, veštačko đubrivo sad dođe 30.000 dinara po jednom katastarskom jutru, da naglasim, to nije po hektaru. E, ovako, idemo hemija. Samo recite zbog građana koliko je to ari. Jedno jutro koliko je? Jutro je 57 ari. Da bi razumeli ljudi. Da, tako bi razumeli. Idemo dalje. Znači, hemija, to sam nešto obračunao. Znači, 9.000 dinara je ukupno neki troškovi za hemiju. To je sve repromaterijal. Znači, ako ja ovo sve uložim, znači sada računam ulaganje na maksimalan rod. Da se zna. Znači, ovako. Znači, hemija 9.000. Obrada. Znači, oranje, nemam ove savremene mašine, tako da bi mogao kukuruz da obradim sa podrivačima, sa tanjiračama, idemo klasika. Znači, oranje, setvospremanje dva puta, razbacivanje veštaka ide u tri navrata, tri puta, prskanje imamo dve zaštite, setva, valjanje dva puta, žetva, prevoz, posle, pošto svi zaboravljaju, posle žetve idemo tanjiranje i idemo prskanje totalnim herbicidima. Kad to sve se sabere, znači, to je oko 32.000 dinara ako bi obračunali cenu usluga, znači to je neka cena rada. Kad to sve, evo recimo 70 litara goriva je otprilike treba da bi se obradilo ovo jedno jutro. Zakup zemljišta, pošto se zemlja kod nas je mali atar, puno se traži njiva, znači zakup zemljišta će otprilike biti 300 evra, to je nekih 36.000 dinara. Znači to sve kad saberemo, to je 117.000 dinara cena ulaganja po jednom katastarskom jutru. E, gledajte sada, ako ja budem, recimo, računam da će mi roditi 4 tone po katastarskom jutru, kad to sve izračunam, znači cena je 29 dinara je cena ulaganja u jednom katastarskom jutru. Ako budu klimatski uslovi dobri, ako bude malo suša, lošije, sa 3,5 tone po jutru, mene već izlazi 33,4 dinara ulaganje. Sa 3 tone po jutru to je već, znači postoji mogućnost, pošto su vremenski uslovi loši, da izađe čak 39 dinara, znači cena ulaganja po jednom katastarskom jutru. E sada, kad ja ovo sve saberem, znači meni otprilike od ovih obrade, od 32.000, ja kad oduzmem gorivo sad po ovoj ceni od 179 dinara, znači 12.600 izađe me gorivo, meni ostaje 19.000 dinara za moj rad i za kompletno održavanje mehanizacije. Po jutru. Iako se ne pokida traktor, umeđu vremenu bilo šta. To je samo gorivo, znači nema ništa rezervni delovi, nema ništa. E, znači od ovoga, znači trebalo bi od ovih 19.000 da ostavimo jedan deo za amortizaciju, normalno bi bilo. Znači ja kad to sve saberem, meni na jednom jutru ostane 10.000 dinara zarade po, znači kad sve saberem. Znači, ako bi ja po ovim cenama, znači ako budu ove cene kao što sam ja rekao, znači meni će ostati 10.000 dinara po jutru. Za jednu prosječnu platu od 70.000 dinara, neka plata za četvoročnu porodicu, to je slabo, znači malo, mene znači treba da obradim 7 jutara pšenice da bi ja za jedan mjesec, znači kad to saberemo na godišnjem nivou, to dođe oko 70 jutara i više, znači 70 jutara. To sve znači kada ja saberem, to dođe 40 hektara. Znači, to bi trebalo samo za jednu platu. Tu nema ulaganja. To je samo preživljavanje. Znači, radiš, živiš, trošiš mašine. U slučaju da bude suša, da padne ovaj rod, znači, mi automatski pojedemo ovih 19.000, to ide za život. Znači, mašine trošimo kao što i do sad već godinama išlo tako. Znači, mi trošimo mašine naše i proizvodimo pšenicu koju niko ne ceni. Tako. Dalje, to trgovci iskoriste normalno. Ja sam moju pšenicu prodao po 20 dinara i 50 para, tako da ja nemam veze više ni sa cenom pšenice, ni sa
ratom u Ukrajini, ni sa cenama na berzi. Dobrodošli da vidite realno stanje u Srbiji kod srpskih domaćina, selo Vukanja, opština Aleksinac. Da vidite kao danas je ogroman sneg pada, vidite da ima baš dosta snega. Ovde smo došli kod ovih domaćina, bukvalno pola sela nam je izašlo, došlo ovde da podrži domaćina, da on kaže kako se živi od poljoprivrede. Ima čovjek 4 dece, sjajnu porodicu, mehanizaciju dosta lošu, staru mehanizaciju, ali ima nešto što je neverovatno. Ima veliko srce domaćinsko, ima stoku fantastično, vidjet ćete to kroz ovaj live, kakve čovjek ima bikove, kakve ima krave, ali domaćine, voleo bi da kažete Srbiji, predstavite se naravno na prvom mjestu i kažite mi da li može se živjeti od poljoprivrede, kako je ovdje kod vas? Ja sam Zoran Mladenović, bavim se stočarstvom i voćarstvom. Teško se živi, sve teže se živi od 2012. na ovamo, posle smanjenih subvencija, smanjene cene mleka i povećanih troškova što se tiče i veštačkog đubriva, sada skočilo 300%, znači i cena goriva, lečenje je udvostručeno, tako da veoma se teško živi. Na ivici smo egzistencije, ali borimo se, evo 26 grla je u štali, moramo. Koliko imate mleka od tih vaših krava na dnevnom nivou? 130-ak dajemo i pojimo 5-6 teladi, znači to oko 180 litra. Sjajno, sjajno. Dnevno, znači. Ima tu 10... Hranite silažom? Silažom, detelinom, senom. Ja možemo malo da vidimo tu vašu stoku, da vidimo te bikove, da vidimo te krave. Ajmo da krenemo od bikova ovdje. Ovdje iza nas. Malo je klizao, pazite ljudi. A dobro, da. Evo imamo tu 6 komada, 6 bikova. Evo, pole, roba prava, nema šta se. Kao su simentalci čisti, jel da? Simentalci su čisti, znači... Svaka čast. Kombinacija dobro za meso i mleko. Sjajno. A možemo da vidimo malo i krave i da vidimo taj deo. Ljudi, samo pazite, molim vas. Evo da vidimo. Evo i mladi domaćin je tu. Sinčina. Jel voziš ti malo traktore? Znaš da voziš traktor? Jel ideš sa tatom malo da voziš, jel da? A jel voliš krave? Odlično. Ajde, molim vas, da vidimo. Evo, pogledajte, evo možete ovdje sa prozora, slobodno. Evo, pogledajte. To su stvarno, stvarno je kvalitet, ozbiljan, vidi se da tu... Ima mnogo, ajde slobodno da vidimo. Nemojte da prolazimo jer je gužno. Ajmo onda odavde s ove strane da se vidi. Ajde. Ajde, izvolite, vi prvi naravno. Evo, pogledajte. Stvarno domaćin par excellence. Sjajne krave, evo imate i tamo isto da pokažete. Pogledajte vi to domaćinstvo, par excellence. Odlično. E, sad ono što me zanima domaćine, jel imaš neku pomoć od države, jel ti pomaže nešto država kroz subvencije, kroz... Kroz subvencije su mi smanjene 4000 po hektaru, znači 21000 je po grlu stoke, 4000 se ugrađuje matična služba. Na TV-u čujemo 25000, to je 21000. 20000, zato što morate platiti ono automatske matične službi? Da, da. I to naravno ide po grlu, naravno. To je sve nedovoljno. Naravno. Na ovu krizu i ovu skupoću, to je nedovoljno. A jel imate neku vrstu pomoći za mehanizaciju, da obnovite mehanizaciju? Da li ste tu pokušali nešto? Pa ja nisam pokušao, recimo... I kad sam hteo to da uradim, zahtevi se podnosu u aprilu, kad ja najviše... A jeste član Srpske napredne stranke? Nisam nikad. E pa onda ne možete da dobijete ništa, kako da vam kažem. Džabe bi, ja mislim da bi džabe čovjek i pokušavao bilo šta. Ne može, ovdje u ovoj državi... Vučić kad je došao na vlast i stavio ruke ovako i rekao, nema više stranke. I stvarno nema. I gotovo je. Nije, pa... Samo SNS zapošljanje, to nije stranka. Pa dobro, razumemo se. Razumemo se, ali ono što je važno, imamo ovdje jednu sjajnu stvar, ja sam vidio ovdje priroda, fantastična, i upoznao sam čovjeka ovdje sa ovim domaćinom, pa ćemo se vratiti i na seno i na taj deo priče, ali sam htio malo da pričam o pčelarstvu. Ja vjerujem da je ovdje fantastično za pčelarstvo. Jeste. Čista je priroda, zdrava priroda, ekologija na nivou, ne znam šta da kažem. Sve
voda, vazduh, šume, mada šume je ugrožene ovde, to mora da... to bi trebalo. A kako ugrožene, ljudi? Kako mi ste ugroženi? Seče... Pa ko seče te šume? Šumsko gazdinstvo, ne znam. Pa šta rade? Mislim... Mi od toga... A vi odavde nešta ne možete ništa, to sve oni... Ništa, ništa, to šumsko gazdinstvo, to sve ide za Beograd. E sad, ko je gore? Pa dobro, nas se gde to ide, sve to nema tajne. Završi stek, završi stek. Lepo bi bilo da se izađe gore, to je čista seča. Pa šta rade, u počep ide sve? Sve do palja seka. Sve, sve. Čiste seče se dešava. Ne svuda, ali pojedine... A šta imate ovde, bukva, jel? Hrast. Ima svega, pa bogato je, ovaj deo je bogat šumom, naravno. Jastrebac je najšumovitiji. Jes, a koliko vi imate pčela, jeste mi košnica? Pa imam 100 košnica. Oho, to je ozbiljno, bravo, bravo, svaka čast. U ovakvom teškoj situaciji da izgurate 100, svaka čast. Pa dobro, ima i krave, ima... A imate i krave? Pa vi se onda družite i po tom osnovu oko stočarstva, jel delite malo med, malo mleka, mesa, meda? Ja mislim krave. Pa i vi se bavite time, pa vi ste savršeni, svaka čast. Kod vas med i mleko teče. Znači, kod vas med i mleko, što kaže čovjek u domaćinstvu. E, ali ono što je važno da mi kažete, oko stočarstva, sad stvarno moram da se vratim na stočarstvo, recite mi... Kako izdržavate? Stvarno je teško, jako skupo je i jako skupo kukuruz, premiksi, skupo je sve, skupo. Mene sad zanima, ovo je ozbiljan broj krava na ovakvom domaćinstvu. Kako izdržavate? Ili imate vi... Dovijamo se na razne načine. Mi od povećanja cene kukuruza imamo samo skuplje koncentrate i komponente. Znači tu mi nemamo koristi od toga, što je kukuruz poskupao. Sam proizvodim kukuruz, pšenicu, ovas. Sam pravim te kombinacije, kupujem komponente, tako da se snalazim. A recite mi, ako bih vam ja rekao da je naš plan za dan posle, kada ova vlast ode, posle 3. aprila, kada promene, ako Bog da, da Srbija glasa, vidim da hoće, obilazeći sela, vidim da sve više meštana i poljoprivrednika uz ovu priču, broj 5, nosilac liste Marinika Tepić, Zdravko Ponoš, predsednik države, ali me zanima, ako vam vratimo na 12.000 dinara po hektaru, ako vam kažemo gorivo za poljoprivredu bez akciza, ako vam kažemo 5 godina unapred garantovana cena za poljoprivredne proizvode za one ljude koji potpišu ugovor sa državom, da li će nam to značiti za početak nešto? Pa znaćemo šta da radimo, na šta da se opredelimo. Znaćemo šta da radimo. Jer ovako mi lutamo, počneš, ja sam nekad proizvodio i jagodu i kupinu višnje. Da, ovo časo, znači, da. Dva godina višnje sam proizvodio zbog nerentabilnosti niših cena, ja sam to iskrčio. Imam sad hektar šljiva, imam, što mlade, što stane. Sjajno. A šta radite sa šljivom? Ne mogu da stane da uplatim u godinu radnog staža. E, sad, ponovite, to je važno, šta kažete? Trenutno na poljoprivredi ne može da nam ostane godinu radnog staža da uplatimo. Penzijsko. Znači, kod nas 80%, prekinute. Znači, žene su neosigurane, nemaju bolovanja, nemaju ništa, niko ne uplaćuje penzijsko, zdravstveno. Ja stvarno moram da... Čemer i jad. Žene su zaista po tom pitanju zapostavljene. Ali ja moram da vas pitam, ljudi, sad stvarno vas pitam, obilaze tu svugde, kažem, svako selo postavim pitanje. Ljudi, hoćemo da menjamo ovo. Pa moramo. Dajte da menjamo, dajte 3. aprila olovke u ruke, daj da ih menjamo i da imamo novu priču, bre. Ako neko ne razume od političara, ako ne razumeju to da su temelji Srbije ovakva domaćinstva, da ljudi se bave stočarstvom, da mogu da žive od toga, da budete zadovoljni od svog rada, ma ne treba nam subvencije. Manite nas, dajte nam samo naše što mi, dajte nam cenu, daj da živimo, čovječ. Oni nama daju subvencije kao da to nešto nama, oni kao daju, ne, ništa nam da, dajte nam ono što mi moramo da imamo. Što tako je. Tako ljudi, mnogo mi je važno da ste vi u velikom broju došli, toliko vas ima, drago mi je i ja sam ponosan na sve vas. I svi mi, političari, u ovoj grupaciji Ujedinjena Srbija, kad vidimo podršku građana, podršku poljoprivrednika na ovaj način, sve ima smisla. Sve ovo što rade, matletiraju nas i u medijima, i ovo sve što rade, nije ništa u odnosu na ono kad imamo ovakvu vrstu podrške. Hvala vam ljude puno od srca. Izađite na izbore, recite vašim prijateljima, dajte da menjamo. Radimo za ovu decu, za njih da radimo, ljudi. Vidim da vam je jasno i
Još jednom hvala vam, istrajte još malo u toj poljoprivredi, doći ćemo opet kod vas da bismo govorili sa vama, razgovarali da menjamo situaciju, da nam kažete koji su to inputi, koji su to pravci budućeg ministarstva poljoprivrede, vlade, da nam kažete kako treba da radimo, radit ćemo kako vi mislite da treba, jer vi to najbolje znate. Sugestije od poljoprivrednika su veoma važne. Apsolutno, apsolutno. Domaćin kad dođe kod njega, ja mogu samo da slušam i da se divim. Ja sam isto po opredeljenju stočar, držim i ovce i koze i ratarstvo se bavim, ali uvek učim od vas, vas iskusnijih, ovo je ozbiljno gazdinstvo, ozbiljno, ovo je stočarstvo na nivou. Ja kad vidim kako vi to radite, kakve su to bikovi, kakve su krave i uhranjeni i na koji način vi to radite. Gledam vaše ulice, ljudi, gledam vaše, vi to sve držite uredno i borite se za vaše selo. Ja vam se divim, hvala vam što ćete izaći trećeg na izbore, nemojte da ne izađete, izađite, dajte da menjamo i da radimo, ljudi, za vas. Kako da vam kažem, nije više ni politika ovo, ovo je puko preživljavanje. Ili će nas biti ili nas neće biti, eto to je suština. Hvala vam i ako možemo da pozdravimo Srbiju.